Tamara Grčić iz Nove Pazove, šesta karatistkinja na svetskoj rang listi u kategoriji mlađe seniorke do 21 godine do 50 kg, na nedavno održanom evropskom prvenstvu u Pragu svoje zemlje donela je bronzanu medalju. Tamara je bila najmlađa u svojoj kategoriji sa samo 18 godina, što je bio dodatni razlog da bude ponosna baš na ovu medalju. Učestvovala je do sada na dva evropska prvenstva, nažalost vraćajući se bez odličja, ali ovo takmičenje je za nju bilo zaista treća sreća. Lično mislim da sam na višem nivou što se tiče psihe, da sam više verovala u sebe nego prethodnih takmičenja. Mislim, spremala sam se podjednako, nego prosto mislim da je ipak sad bilo do glave više. Ne samo i karate, nego moramo i fizičku podlogu da imamo, da imam dobru kondiciju i psihički naravno. Uz mene je bio ceo moj klub UNSU i dosta sparing partnera. Moj klub ima dobru saradnju sa mojim kondicionim trenerom Peđom Jaglićem i on me sa te strane kondicijom je spremio da budem u top formi. Osim što je vrlo uspešna sportistkinja, podjednako joj je u životu važno i obrazovanje. Išla sam u srednju školu gimnazije Branko Radičević u Staroj Pazovi i bila sam sportista generacije. Upisala sam DIF u Novom Sadu i upala sam na budžet. Marija Đurić je Tamarin trener već 5 godina i ističe da je nedavno osvojeno treće mesto na Balkanskom prvenstvu za seniore u Beogradu ogroman uspeh, jer ona tek ulazi u seniorske vode, a već niže medalje. Trener našeg kluba Bojana Stojković je na vreme i u pravom momentu primetila Tamarin talenat za borbe, gde je ona sa kata usmerena na borbe i od tada kreće Tamarin napredak i od tada je ona bukvalno i državni prvak u svojim kategorijama i osvajač na balkanskim medaljama, a sada je to sve krunisala ovom evropskom medaljom. Izuzetna osoba, vaspitana, kulturna, vredna, tako da je bez takvog otvorenog odnosa i poverenja ne bi ni bilo ovakvih rezultata. Kada od 5. godine života sa ljubavlju treniraš, uspesi su neizostavni deo priče. Zato Tamara ne planira da stane, a u oktobru je čeka svetsko prvenstvo u Turskoj, za koje se već sada intenzivno sprema.